Tito jeste bio faraon, Tito jeste bio jedna svetska vucibatina, ko zna odakle dovedena i pala u ove prostore, ali i dakle uživao u toj vrsti udvoričkih sletova, koje kakvih, ne znam, pesama. Najveći jugoslovenski pesnici su se takmičili ko će biti veći udvorica, najveći jugoslovenski reditelji ko će napraviti film u kome će on biti više glorifikovan i tako dalje i tako dalje, ali ste imali uređen sistem, dakle ne policijsku državu u smislu toga da ste, ne znam, vi sada imali sekuritateu, nego se unutar tog sistema poštovao policajac, odnosno milicioner u to vreme.